I pozdrav svima ljudi, SP Gameplays ovdje. Danas nastavljamo naše Minecraft preživljavanje. Ok, vidimo da smo stali prošli put, da. Ovdje samo da ovo drvo se kirčetom odvojimo od života. Ok. Dobro. Ovo treba nam drvo, tamo da kraftamo malo za kuću. Ok. Ovu krošnju da verujem. Ovo je noć, pa problema imamo. Da vidimo samo malo opcije brati. Vidimo. Ja sad smislim. Evo ovdje. Ovdje ćemo popunimo. Što? Ovak. Joj. Ok, nije bitno. Zato služi dobra stara ruka. Dobro. Nisam ništa dorađivao. Možemo da ne. Štek. Štek je. Ovdje će nam biti malo kućica, neću ovako veliku kuću. Mislim, to ćemo sve dograđivati, ali za početak ovdje. Ovako. Dobro. Ja danas putujem, tako da neće biti klipova narednih dana. Meni je žao. Ok. Dobro. Tako će. Nije loše za početak. Dobro. Marko nije tu. Danas će stići Megle. To ćemo nazvati snimiti. Ovo je rano ujutro snimam. A to što mi se svidilo kako smo počeli Minecraft. Ovdje ćemo ovako. Dirt. Pazite ovu foru. A treba da mi bude sve na srpskom. Jebi ga. Dirt. Ako ćemo shift i možemo da krenemo. I ovo. 1, 2, 3. Uvijek. Tačan broj. Ja, nije još. Evo ovdje, to ću sad pogledati. Zato kad napravimo ovo drvo. On će staviti.
Dobro. Od toga dobijemo 4 daske. Ok, stavimo ovdje jedno i course here. Eka. Kućice za početak i vam se raspada ovo. Ovako će sada. Stoji. Evo i ovdje puca. Eto, to je, sve će mi to popuniti drvetom. Ali mislim da mi sad kad prođe noć da možemo da idemo po drva. Da. Ovako. Žao mi je, a moram da idem. Joj, jebem ti, ja ne mogu da verujem. To je tako loše. Ali dobro. Tako. Baš smo ovo odnašli da pokupim. Nije ni bitno. Ok, a ovo drvo ćemo da sastrugamo. Znači treba poslije da se vrati. Čekaj, ćemo se vratiti poslije. To je. Joj. Evo ga skeleta. Imamo mač. To je to. Uspećeno. A ne, creeper i skelet. Obojica su tu. Ajde, kreteni, letite. Assassin's Creed. Neka, dobro smo zemlju, barem da se vratimo. Sad će ovo biti opasno. Vidite što je razno. Sad treba se vratiti gore. Kako? Malo smo primili iz Konora. Nema veze. Dobro smo prošli. Nismo crkli. Ne mačem, joj je. Ajde. Ne. Cape lock, slučajno. Aj. To. Ok. Evo, drvo je dosta veliko. Bitno smo nakupili zemlju, možemo da se vratimo gore. Da sastrugamo ovo drvo prvo. Hajde, ovdje smo došli do kamena. Možemo pikom tu. Što je lep kamen? To nam treba biti. Dobro. 25, dobro. Malo što je danas sastrova. Dobro. Gore tamo. Treba da tamo doći. Dosta smo kamen uzeli. Ti to tu naučić. It's okay, man. Now we strike. Okay. Ajde. Ne, sad ako roknemo nadalje smo ga.
treba sad da uleju. Ok, napravili smo zemlju, sad idemo do gore zemlje. Da nam je kuća, to je. No, što više pa ćemo naći. Eno je. Naravno imat ćemo i farbu kod nas. Sada sam se pomerio. Bi dobro prošao. Nismo nešto drveta, ali nabili smo ovog kamena. To je dobro. Ok. Da sad ćemo i ovo da poredimo. Ovo je neka malena kućica za početak. Ići tamo drugi deo kuće, ali to kad budemo nabavljali drveta dosta. Ajmo tamo imamo i da siđemo. Samo shift. Idemo da je, eto, tu i samo spuštamo, tako i vraćamo. Lepo, lepo. Tačan broj. Ovo da srušimo. Pa više nije. Ok, da kraftujemo. Evo ga, pećnica. Dodamo ovo. Da ćemo sve u kuću to staviti. Ok. Ok. Ovo je u redu. Ali to neko ne ide. Ništa. Vidite, ja sam više skroz dole sam treba da uradim. Idemo ovo drva da uzmemo. To je sprojao piletinu, tamo imam jedno pa ispečem samo da treba hrana, hrana nam je treba, ali mi nema hrana. Piletina će nam dati 2 batačića. To nije baš godno. Izvućemo se nekako. Nekad mogu da idemo drvo. A to bilo dobro. Čak mislim da bi bilo dobro napravimo kamenu sekiru. Šta je ovo? Kakao. Bome fino. Visi drvo. To samo u Minecraftu može. Već su na piletina ispekla, da je jedemo. Jeste. 3 batačića, ovo fino. Ali nije dobro. Možemo. Seme, jebem ti ja seme. Koji će mi seme? Ja mislim da mi treba da završamo epizodu. Da vidimo, da, napravimo se kirče, u sljedećoj epizodi ćemo da uradimo... Ne, ovako. Ok, da kraftujemo ovo. Imam 3 štapića, ali dobro, eto da bismo malo drveta. I da napravimo sekiru za kamen.
Kakva je to sekira? To je bolja. A, svaka sekira je drugačija. Eto, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo, tako da doviđenja.